bolje vas našao. Eto, drago mi je da sam napokon ovdje. Mislim da se sad poklopila sve stvari i u mom životu i želje Crvene zvezde uvijek poslala, tako da zahvalan sam na tom interesovanju, ali mislim prevashodno da sam ja negdje sam prelomio i da sam u svojoj glavi donio pravu odluku i pravo ti kažem, željen sam košarke, željen sam da se još dokazujem, da pomažem ekipi u bilo kom pravcu, šta bude trener očekivao od mene, da li kao play, da li kao bilo šta. Bukvalno tu sam sa željom da pomognem i klubu i igračima, mlađim igračima. Ima dosta mladih igrača koje mislim da će im dobro doći moje iskustvo koje sam stekao svih ovih godina. Tako da željno iščekujem rad i pre svega rad, jer ništa preko noći neće doći. Tako da spreman sam da radim, spreman sam da dam svoj maksimum kao što sam i do sada davao. Tako da željno iščekujem prve treninge i utakmice. Pa da, dosta se, koliko je 11 godina kako sam bio napolje, dosta se toga promijenilo i u srpskoj košarci i u Beogradu ovdje. Drago mi je da je Zvezda član Euroligije sad konstantno već dugi niz godina, imaju jedan kontinuitet gdje još se sad vratio da nastavi ono što je radio u prvom mandatu ovdje dok je bio. Dopada mi se iskreno filozofija i stil košarke koji trener Radonjić forsira, tako da svako jedan od faktora koji pri odlučivanju da dođemo ovdje bile svakako i njegova filozofija i način igre koji on forsira. Ništa, kao što sam rekao, mislim da prestoji veliki rad što ovdje i u Srbiji, i u regionu i u Euroligi. Mislim da Euroliga kao takmičenje je izuzetno komplikovano i teško, sa dosta utakmica, dosta putovanja. Samim tim još kad se nadoveže ABA liga na sve to, mislim da je jedan paklen ritam i da što veća pomoć je potrebna, tako da dugačka sezona, kao što rekao, prvo pre svega ja treba dosta da radim da bi uhvatio ritam mojih saigrača, da bi ušao u neku igračku formu, tako da, kao što sam rekao, rad i od toga ne bežim, tako da mislim da je dug put pred mnom i ove ekipe da bi ostvarili što ste vi rekli najveće ciljeve koji naravno postavljamo pred samim sobom, tako da željno očekujem sve izazove. Da, dosta imam, mislim, ajde, dosta. Imam momaka s kojim sam pre igrao i reprezentacija, sa Sinom sam igrao u Hemofarmu, Luka je bio tada u mlađim kategorijama Hemofarma, Aaronom sam igrao u Zenitu, tako da radujem, baš čuli smo se bili posle potpisivanja, eto, željno očekujem i njegov povratak, zadesio ga jedan veliki maler, tako da, eto, srećan sam što vidim neke momke i srećan sam i da upoznam i nove, kažem, sa igrače, tako da biće zanimljivo, tako da, zadovoljan sam, srećan sam ovdje i što najbitnije, spreman sam da radim.